naprijed da... Ja idem naprijed pa tebi što bude. Pa kad ti pogineš onda ti preuzimaš štangu. Todorović mi ne zna koji je Vojvoda, vaša je zvijezda njih sačuvala kako ja vidim. Ali što Tomu i nama je gorivo spaslo život što smo ostali brašni. A ne bi nije on stigao da napuni. Da, počeo je poslije da tuče. Oni kažu maljutka. Nije maljutka, bestezajni top. Ja mislim. Bestezajni top. Maljutka razvija mnogo veću temperaturu i veći bi plamen bio. A vi niste Mislim da je maljutka. Maljutka šištala je. Oni kažu, nama su rekli maljutka. moguće da je maljutka. Kako onda nije pogodio dio? A dobro, Podbacio. sucu kada je gađa, ako maljutka. Sav je putra. Maljutka je opasna. A nije on dobro podbacio za Ne, ali put je razne. Vi ne znate, nismo vidjeli put. Iza, tu se pogodi. Put je razne. Maljutka. Onda je to puka slučajno. Samo sijem, više sreće. Komad puta je razne. Da maljutka. Ne čuli su i odazvu. Ako je čula šištanje, ja nisam. Znaš kakav je to idiot bio koji je gađao? Mora da mu se tresla ruka. Ajmo da... Ajmo, stignemo. Ajmo, sad smo ljuti. A mogu li? Sad smo ljuti. Sad smo po dva treniranog graha, pa je što ga nema. Probaš ruke, nije osjećao što ga Gađali su ovog mog umtroforca. Neće oni vas gađati, znaju oni koga gađaju. Ovo je naš.